Kićanoviću, Kićanoviću, šta se doživio? Šta znači Kićanović za vas? To znači slavnić Kićanović, vekovski par. Šta ste im kupili? Novine. Šta se prvo čita? A deca su... Au, ovo sad da vam izjel. Deca su gladna. Nisu nalikla na kuvanu. Tako da mora nešto da kuvanu dobiju. Jel ništa niste spremili vi njima? Ja njima. Spremio sam ovome ovom batine, a ovu da ugostim. A zašto batine? Zato? Šala. Dete se igralo malo. Zaigralo se. Seksi party. Kažete, Anđelo, ćete da ugostim. Ovo je rao, znači, pa kasnije. Pa nije dakle, bitno. Nije bitno. Dobro, iz informera. Sad ja vas neškartiram. Vi ste svi škartirani. Yeah. Niko nije dobijao, a mala imala, još tu se lomi. Blic se tu lomi. Ali glupo je da čekate, neće izaći. Dobro, ne, nego pišem da znate da vam skratim dan. Jeste možda razočarani nakon svega ovoga? Ma ja, to je sve to samo igra. To je moj slogan života. Pa evo, par dana pred kraj, pa su se... Šteta. E, to. Šteta da uzmem koju kintu, ali... Mogu je li vam krivo što ja na ostala Zvezdan je to izašao? Gde je ostala? Pa u Zadruzi. I evo, ja sam čitao neke komentare, kažu pobednica je tu. Gde je ostala? Ali ima komentara da stvarno će biti pobednica sad kad, eto, i Zvezdan je izašao. Gde je ostala? Hoće li dovedem? Gde je ostala Ana? Ovo je Anđela. Ne, Ana. Mislimo na Anu. On je krivo, znaš? Da. Pa ne, ja nemam ništa protiv Ane. To ona je izvezdan da rašiste. Ona je pokazala svoje pravo lice i to je završena priča. Više ne može da se izvadi nikada. Ja još mogu, tek mi je 77. Šta ste prvo rekli, Anđeli? Ćao, ovo sam vas častio da znam.